Stvarno je naravno da ja sam Vova Lučić, današnji gost Mila Alečković. Ja ću vas zamoliti da lajkujete ovu emisiju, a aktualna tema je Izrael i Palestina. Izvolite. Dobar dan, dobro vas našla. Aktualna tema je pre svega moja profesija, ali ja sam pristala, pošto ovaj mladi čovjek je izuzetno kreativan i pametan, da kažem što god mogu i o bilo kojoj drugoj temi, ali ja ovo namerno pravim uvod, zato što sam poznata po tome da kažem ljudima ne mešajte se u terene koje ne znate. I onda, pošto ne mogu ja sada da se umešam, recimo moj suprug je geopolitičan, bi rekao što ti pričaš o tome. Naravno da ja znam o tome. Ali Churchill beše rekao, nije bitno šta se govori, nego ko govori. Ko govori, ja da govori. Milu Aleksu, da, šta? Naravno, ali zato i ja bi mom Ivu isto rekla kad bi on počeo da mi priča šta je psihoza, ja bih rekla ćuti, o tome ne znaš ništa. Prema tome, mi smo 50-50. Dobro, eto, malo da se našalimo u početku. Šta je bilo, Jasatko Milošević, šta je bilo tvoje pitanje? Izrael i Palestina. Ajde, da ne pričamo to geopolitički, aha, nego sa vašeg aspekta. Dobro, dobro, dobro. Pa evo počet ću ovako, pošto znam da je to, mislim, nemoralno je ne reći nešto što je aktuelno. Tu si potpuno u pravu. Pogotovo ja, jer sam ja obišla sve zemlje sveta. I bila sam kako da kažem, evo time možda i da počnem. Bila sam gost jermenskog, kineskog, jevrejskog, grčkog kongresa. Znači ja imam moralno pravo da nešto i kažem, jel? A ti njihovi kongresi su bili mnogo i još uvek su mnogo jači od našeg srpskog, ali o tom potom. Sad kad sam se vratila iz Francuske, evo pre dva dana sam došla, to je ovo što tebi rekoh, vidim ko, moja najbolja prijateljica preminula, danas smo je sahranili i odjednom pomislim taj nagon smrti, šta je to, koliko čovek ne shvata i u tom trenutku shvatim, počnem da razmišljam i o detinjstvu i svemu, koliko je sve to kratko, koliko ljudi neduhovni zbog interesa finansijskog otvaraju na svakom delu, na svakom kraju ratove, tržište, radi, uvek postoji taj cinični deo velikih bankarskih kartela i zarade i onda ovi narodi koji ginu. O tome ko ne oružava i jedne i druge dovoljno se zna, tu su sigurno i Katar i Iran, jel tako, to znamo, ali kad se govori da Hamas naoružava Katar, pre svega Katar, verovatno malo Iran, zaboravila se da i Amerika naoružava, i jedne i druge. Ako sam za nešto relevantna, to je da kažem da, po mom mišljenju, naša Srbija, moja Srbija i naša Srbija ne treba se mešati uopšte u to. Moj stav je da mi treba da budemo neutralni u odnosu na taj sukob, jer mi smo imali prijatelji na jednoj i na drugoj strani. Narodi ginu, stravičan je pokolj. Stravičan je i palestinske i jevrijske dece, to je jezivo sad što gledamo. Mi nemamo razloga da osuđujemo i da istrčavamo sa nekakvim osudama kao što ovaj na vrhu radi, jer on radi po agendi onih koji su mu naredili, a srpski narod i mi kao, pazite, Izrael je priznao Kosovo, je li tako? S druge strane, imali smo veliko prijatelje, a moram da kažem, moja porodica spasavala Jevreje za vreme Drugog svjetskog rata i samo tako. Mislim, kad sam otišla studiram u Pariz, svi su me sačekali i bili su dobronamerni, i Bata de Leon, i Davičo porodica, i De Majo, i ja o Hazarima ne pričam, to je tema tvoga tate. Ali mi smo zaista, ne moja porodica, nego srpski narod je njih spasavao. Mi smo bili tada veliki prijatelji. Bili smo u istom, da kažemo, interesu. Taj interes se istorijski menja. Meni je strašno žao, mislim, tog jadnog naroda i civila koji ginu, ali s druge strane, Palestinci su isto imali prava da imaju svoju teritoriju, je li tako? I tu smo imali stav kao država ranija. Mi u ovom trenutku, izjašnjavajući se za jedne i za druge, kao ja sad govorim sa stanovišta državnog interesa, a ne pojedinačnih emocija. Pojedinačne emocije su drugo, svako ima svoje pravo na svoje emocije, ali sa stanovišta državnog interesa Srbija treba da bude neutralna. Nemamo šta da se istrčavamo, da osuđujemo jedne ili druge, jer mi imamo naš problem u našem dvorištu koji niko ne rešava, naprotiv, svi ga potpiruju. I sad dolazimo do one ključne tačke. Ja naravno nisam nikakav prorok, niti imam te
niti imam pravo da pričam tako, ali osjećaj ipak čini mi se da će svet ući u užasno, užasno krvoproliće i čišćenje i da je ovo samo početak. Iako ovo nije početak, ali čini mi se da u ono što nas čeka je ovo početak. Kada sam nedavno na jednoj televiziji u Zrenjaninu, KTV televizija, gostovala, novinar me pitao, izvinite, nije bilo nedavno, bilo je pre ove operacije u Ukrajini. I novinar me je pitao, onako nešto je bila neka polemika, pa je pitao, pa gde vi vidite rat? A ja tada niti sam imala neka znanja, niti sam imala činjenice, niti sam imala dokaze, niti ništa. Ja kažem, kolega, svuda ga vidim. Uskoro će svuda biti rat. On me pogleda, digne onako obrve, ko veli ovo, da li je normalna. Međutim, to je bilo pre nekoliko meseci, 7-8 meseci pre nego što je uopšte počela operacija na teritoriji Ukrajine. I sada se ispostavlja, a zašto sam ja imala taj osjećaj? Nisam ja imala nikakvo znanje, niti dokaze, daleko od toga. Zato što posle onakvog nasilja i mučenja ljudi koje smo imali 4 godine unazad, ono traje duže, ali posebno u ovoj operaciji C-19, jer to je bila operacija Pentagona, a ne bolest, u zagradu stavljam to da ne negiram postojanje bolesti. Nikad nisam negirala postojanje bolesti, a o virusima ne pričam jer to nije moja struka. To su razne otrovne bakterije i tako dalje, ali ne bismo sad u to ulazili, da. Znači, stavljam zagradu. Posle te stravične operacije, to je bila operacija crne psihijatrije o kojoj ja pišem u mojoj novoj knjizi, evo reću na kraju što me pitaju kad će izaći knjiga, koju sam najavila baš kod vas. Posle te operacije toliko je bilo potiskivanje, toliko je zla učinjeno da je moralo doći do čišćenja. Čišćenje uvek ide preko ratova i preko žrtava. I, nažalost, preko nevinih žrtava. Na kakvom čišćenju pričate? E sad, duhovno. Nagon smrti je toliko strašan. Vidite, ja sam malo čas rekao da sam bila gost svih ovih kongresa. Ja sam bila, ne znam više koja godina bila, 2000 i neka, u Stepanakertu. Stepanakertu. Znate gde je Stepanakert? Stepanakert je glavni grad Nagornog Karabaha, odnosno Arcaha. Ovom prilikom izražavam moje duboko saučešće bratskom jermenskom narodu koji nije kriv što ima budalu na vlasti koja ih je vezala za pogrešnu stranu i evo sada ukidaju tu teritoriju za koju su se krvavo borili. Krvavo borili. Kad smo mi bili gosti, suprug i ja, bili smo gosti. Bili smo jako lepo primljeni. Oni su svi digli se za tom večerom, svi su se digli u čast naše velike srpske borbe. I onako odali počast i pričali i o bombardovanju i tako dalje. Govorimo o tim Jermenima na teritoriji Nagornog Karabaha, znači Arcah. To je stara njihova zemlja. To su ti ljudi u Jerevanu takođe. Prošli smo kroz Jerevan. Ali ovde su oni najveći rodoljubi bili, jer to je kao obodi, kao recimo Srpsko Kosovo, jel? Ili Republika Srpska. Isto to sam doživjela kao gost kongresa kineskog. Njih sam zaboravila da kažem u Pekingu. Kad smo pričali o bombardu, su se tako svi digli i napravili tost u ime hrabrog srpskog naroda koji se branio u bombardovanju. To sam doživjela na Nagornom Karabahu. Evo sad vidim Nagorno Karabah treba da prestane da postoji od januara. Znači, tamo je krvav rat. Azeri, to je strašno. Ja ne znam zaista. Ja ne želim nijedan narod da vređa, ima dobrih ljudi u svakom narodu, ali šta će nama spomenik onaj Alijeva u Tašmadesom parku? To je jezivo. Mislim, ako je zbog nekih para da se uredi park, pa čekajte, pa mi moralna pitanja su sasvim nešto drugo, ne možemo tako da se prodajemo. Jel? To je jedna stvar. Znači, izbio je rat na području stare jermenske zemlje. Kažem stare, obišao sam najstariji manastir iz 4. veka, Nove ere Amoras. Pa smo išli da obiđemo Gandazar, to je 13. vek, to su monofiziti, ali... Da se vratimo na ovo, zašto ste imali osjećaj ja imam da jako, gori. Pošto sam, kao i svi profesori, davim, ja imam jako dobar, kako da kažem, beli konac, gde sam stala. Ja nikad ne zaboravim gde sam stala, samo napravim zagradu pa idemo dalje u jednačini. Znači, tamo je izbio rat.
Ukrajina i Rusija, to već da ne pričamo. Evo sad imamo Izrael i Palestina i kod nas ono čačkanje je počelo. E sada, nije Evropa mirna, a vidjet ćemo šta će biti i s Amerikom. Pa onda Tajvan i Kina. Znači, na svakom području imamo, mi ulazimo u jedno grozno vreme kad će sve da puca. Da li možda i Katalonija i Kipar i tako neka mesta? I to je moguće. Ajde kulturološki nama bliska. Ajde sad malo, ovo sad ne pričam stručno ni naučno, nego za ljude koji eto, vole i neku našu tradiciju, pa imamo i tu folklornu tradiciju. Ajde setimo se Tarabića, recimo. Setite se šta su oni pisali. Ajde, to je isto neko, zašto da podcenjujemo, ljudi su imali neka osjećanja, nešto vide, predviđaju, što da ne, ja nikad nisam podcenjivala nikoga ko je duhovan, bez obzira da li je naučnik kao ja ili nije. Ja nisam, čovjek kaže, ja osjećam da će tako biti dobro. Vidjet ćemo, vrijeme pokaže, neki su ljudi bili u pravu. Šta su rekli? Šta su rekli Tarabići? Kad Turska napadne Grčku, to će biti kulminacija. I na kraju krvavog, groznog, krvav sad se čeka, jel? Ali Turci su se stvarno povampirili već, opet kažem, ne narod, nego njihova politika. Onda kažu, bit će toliko krvavo sve i na kraju te velike, to će more krvi biti, svi će ginuti, ali na kraju, kako oni idealistički kažu, ulaze ovaj, Rusi i nema više Istanbula, ponovo se stavlja ruska zastava i bit će ponovo Carigrad i Konstantinopolj. Ja kažem ruska zastava, da li to znači da će Rusi uleteti na stranu Grčke? Da, to znači. Upravo to znači. To su oni hteli da kažu svojim folklornim narodnim rečnikom. Hteli su da kažu poslednji od svih tih sukoba. Sad imamo Jermeniju, staru Jermeniju i Azere, Ukrajinu i Rusiju, Izrael i Palestinu, Kinu, Tajvan, Srpsko Kosovo, ko zna šta će još biti u delovima Amerike, a oni kažu završnica celog tog, jer to jeste sad globalni rat. Ne mora globalni rat da se vodi samo od Rajha, jel? Možda tu puca, pa tu puca, pa tu na svim stranama puca, jer on je odavno počeo, taj treći svjetski je odavno počeo, sad možda bude i četvrti i peti, ovo su sve mini ratovi, ali zapaljuju celu planetu. A onda oni kažu na kraju ovaj, Rusija staje na stranu Grka, oslobađa, ovaj, odnosno nema više Istanbula, to se vraća ponovo na Konstantinopolj i to će biti kraj. E, sad smo rekli jedno onako mitsko predviđanje, ali što da ne. Što bi rekli stari Grci, i mitovi utiču na ljudsku psihologiju, jeste da to nije ni naučno predviđanje, niti je neki rad, ali ja kažem, ne podcenjujem, a znamo dobro ovaj, iz naše tradicije da ne treba, da se uvijek treba setiti i tih naših ovaj, priča i kremaljskog proročanstva i Tarabić i tako dalje. E sad da se vratim na teren objektivnosti, čini mi se da vi ste me pitali i za ovo na Kosovu. Rat je potreban svuda. A rat je potreban zbog toga što, to je ta stara priča o kojoj sam govorila i kad sam držala na Kanadskom univerzitetu ovaj predavanje, a onda jednoj grupi koja se jako borila, grupi lekara, koja se jako borila protiv ovog maltretiranja za vrijeme operacije C-19. Ja sam rekla, postoji samo jedna nepromenjena jednačina u čitavoj istoriji, a to je ljudska pohlepa koja krade, znači taj ljudski neutoljiv nagon kod određenih analnih struktura, ličnosti da uzimaju, da grabe, da evo to vidimo sad i u Srbiji, zbog čega dolazi do pada financija, jer to rade, najviše kradu najbogatiji, ne kradu siromašni. Znači, bankarski karteli, evo kao sad što imamo priču sa ovaj, čuveni, jer Goldman Sachs, JP Morgan, zna se što, ko su lopovi, ali na to možemo kasnije se vratimo. Ako hoćete nešto o toj veštačkoj inteligenciji i transhumanizmu, znam da sam kod vas pričala o tome. Znači, pad finansija, to je prva stavka u toj jednačini. Bilo kojih financija, da li je to Kreditanstalt, Nemačka banka u Vajmarskoj republici koja propada, ili je to globalni sistem kartela bankarskih po cijelom svijetu. Prvo imamo pad finansija. Posle toga ide socijalni inženjering kao druga stavka u jednačini. Uvek ide socijalni inženjering koji ide u vidu programa traumatizma, straha, panike, to mora.
E sad, tu može da bude bilo šta, možda bude klima, možda bude, obično virusi nisu do sad bili, niti su bile bolesti, to je nova stvar, zato što su sad nanotehnologije su teško ljudima proverljivo su te stvari po laboratorijama, tako da je to sad novina ovoga veka, da su programi traumatizma idu preko bolesti, preko virusa. Obično su išli preko nekih drugih stvari, religioznih i tako dalje, gde se već kuva, pravi se ambijent da izbije rat. Znači, program socijalni inženjering, program traumatizma, straha, paranoje, schizofrenije, to mora da ide. To su operacije crne psihijatrije koje ja u knjizi i objašnjavam. To je treći deo. Onda ide deo koji se odnosi na eugeniku i to je obično crna, ne bela eugenika, koja je pozitivna humana nauka, kako da se iskorene genske bolesti, nego ide crna eugenika, znači eksperimenti eugenički na ljudima koji su bukvalno eksperimenti, koji se inače rade na glodarima, ali kad krenete to u trećoj fazi na ljudima, to je onda eksperiment. Onda ide to, onda počinje fizički rat, i na kraju je cilj depopulacijska agenda. Znači imamo jednačinu koja se uvek u istoriji ponavljala na razne sadržaje, ali uvek je bila ista jednačina. Znači prvo pad finansija ili banaka, zatim socijalni inženjering, program traumatizma gde se nacije pripremaju na represivne režime, jer kad izbija rat morate napraviti policijske države svuda, to su radili u C-19 operaciji. Zatim idu eugenički eksperimenti jer ljudi su već dovoljno uplašeni, sluđeni, zastrašeni, znači sad se rade eksperimenti na njima. Tada kreće fizički rat, ovo je sve bio psihološki rat. E sad ide fizički rat. E, u toku fizičkog rata imate sve, jel to imate ne samo eksperimente, nego vađenje organa, evo to je sad, nekada je to u istoriji bilo drugo, sad kad postoje te metode, sad se vade organi, deca se kidnapuju, kao ovo sad što su našli na na granici Ukrajine, čovek beži koji je prodavao decu, malu, i vadili su im organe, a mi sa Kosova ne treba ni da pričamo, mi znamo šta je to bilo. Znači, to je rat, onda svako radi, onda nagon smrti kod svih, znači svi rade sve. Onaj ko smrzi, taj muči, zatvara, ubija, to je rat, to je haos. I na kraju cilj svega je depopulation agenda, to sad kažem namjerno na jeziku tvoraca, jer oni su tvorili, odnosno Robert Thomas Malthus, o kome ja pričam već 10 godina, jel? Ali sad moderni oblik depopulacijske agende, a to znači ovo što svi pričaju od početka, ja ne znam kako, Bože, ljudi ne otvore oči da vide, 5 godina unazad najmanje, svi kažu 20% mora se skrati populacija na celom svetu. Pa nije to pričao samo ovaj ludak Bill Gates, to su svi pričali. Znači, rodila se 8 milijardita osoba na svijetu. Pa evo sad otvoreno govore, pa dobro bi bilo da nas je ne 1 milijarda, nego manje, ima je milijarda je puno. 500 puno je. Pa evo to, a to sad govore otvoreno i to razne žene koje su u ovoj Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji puste namjerno žene, da lakše to prođe, to su takve monstruozne izjave. A ovaj ludak, Schwab i Gates, koje ja opisujem u knjizi, u drugom delu knjige su samo njihove detaljne dijagnoze, oni to govore, pa Boga mi, više od 5 godina unazad otvoreno. To se radi ono od 18. veka, od Malthusa, ali otvoreno kao program pričaju najmanje, ajde da kažemo, u njihovim teritorijama jednu deceniju, a kod nas je to na Balkanu prepoznato. Ja sam pre 5 godina to pričala kod Teše Tešanovića, nisu ljudi znali ko je Malthus. Ja to studentima predajem u delu antropološke psihijatrije, da znate ko je bio naučnik, ugledni, jel? Ugledni engleski naučnik koji je govorio zdrava ekonomija zahteva povremeno likvidiranje ljudi i to siromašnih. Jel? Nije jednom engleskom sir gospodinu bilo teško da u to vreme, 18. veku, ništa nije rizikovao da kaže, ne da kaže, da piše čuvena rečenica: u siromašnim kvartovima Londona treba pospešivati virus kuge. To je njegova čuvena rečenica. Koju... Pa da li to otkriva razlog zašto se ona širila toliko u Londonu? Pa, da li je ja mislim da je uzrok, a ne razlog, mala razlika postoji logička između uzroka i razloga, ali upravo ste. Znači, vraćamo se na ovo, cela ta jednačina istorijska, ko zna istoriju, zato je važno znati istoriju. Pored svih struka u kojima ste, važno je znati istoriju, jer vam ona vam objašnjava sadašnjost i budućnost.
Znači, ide prvo ovaj pad finansija, odnosno ti lopovi nešto gube zbog sopstvenog lopovluka, onda im je potrebno da se reducira broj stanovništva, jer njihov lopovluk je drugačiji kad je manje ljudi, je li tako? Znači, skraćamo, pričamo jednostavno. Znači, ide prvo ovaj pad finansija, koji je glavni uzrok svih ratova na ovom svetu. Bankarski karteli su vodili sve ratove, to da znamo. Čak i da nisu bili tako moderni kao danas. Znači to, onda ide socijalni inženjering koji mora da krene kao globalni program. Program traumatizma, zastrašivanja naroda, paranoje, skizofrenije. To su jako dobro radili i u inkviziciji. I jezuiti kod Ignacije de Loyola, briljantan psiholog, mislim negativan lik naravno, ali za nas, a za njih je pozitivan, bio jako inteligentan. Dobar psiholog, dobro je proučavao ljudsku dušu i decu je dobro proučavao programe, naprave programe, to se radi masovno, nije to samo novina ovog veka. Kako da se zastraše ljudi, da se dovedu dotle da nemaju mehanizme odbrane. Kad masa nema mehanizme odbrane, vama je lako da ustanovite policijsku državu. Evo to smo imali u toku C-19 operacije u celom svetu. Program represije, tuča, zatvaranja ljudi, maltretiranje, kažnjavanje. Posle toga, kad su ljudi već kondicionirani, uslovljeni kao pacovi na strah, na poslušnost, rat sam po sebi možda izbije, jer tad se niko neće buniti protiv rata, već se dovoljno plaše, navikli su ih da je smrt normalna svakog dana. Onda izbija rat, u ratu ide profit ubijanja, mučenja, osvete, trgovina telima, organima i ostalo, to se zna. I naravno zarada vojno-industrijskog kompleksa, ali ja govorim istorijski gledano dok taj kompleks još nije ni postojao. I na kraju cilj koji je onaj prvobitni bio, a to je depopulacijska agenda. Znači koliko su ljudi mrtvo, odlično, je li su ih lažne vakcine ubile, jesu je, pa nije dovoljno, ajde sad mora rat. A zašto 8 milijardi ima, a ne recimo 5-6, ako ta agenda važi? Pa ta agenda se ciklično u istoriji ponavlja. Hoću da kažem, nije manje ljudi s posljednjih 10 godina, nego je samo zato što više. Zato što je pitanje je dobro, zato što je to besmislena agenda. Zato što s tom agendom ne možete sprečiti natalitet nekih naroda. Vi poubijate, tako je bilo. To su ciklični istorijski periodi kad se to radi. Nema non-stop svetskih ratova i nema non-stop lažne eugenike, odnosno, izvinite, prave crne eugenike, a lažnih epidemioloških sredstava. Oni su sada ubili ogroman broj, u toku ove 4 godine C-19 operacije ubijeno jako mnogo ljudi po celom svetu. I verujte, više je ubijeno u Americi nego na našem području. Zašto? Pa zato što su bili poslušni. Što su poslušni, išli na 5 doza. Tamo umiru adolescenti svakog dana. To je sad posebna priča o kojoj... A dobro, da se vratimo na... Ali odgovor na vaše pitanje, vi postavljate pitanje, vaše pitanje u logičkom smislu, zbog čega je njih i dalje, zbog čega je ljudi i dalje toliko mnogo na planeti kad se to sprovodi? Zato što se to sprovodi periodično i u periodima mirovanja natalitet buja, ne možete ga vi sprečiti na taj način. A onda ponovo dođe do redukcije, pa se smanje jedan broj, međutim, to ne može da traje do veka. Onda opet raste natalitet. Znači, ta redukcija nije permanentni proces, nego ciklični, periodični proces. A pri tome je i besmislena metoda. Ne možete vi rešiti ništa, ni CO2 rešiti, ne znam, ubijanjem ljudi. Sadite šume, zašto da ubijate ljude? Znači, to je ona je neefikasna metoda, neefikasna, ali ona smiri, ajde da kažemo, te monstrume bogataša, ona ih smiri na nekom malom periodu, ali posle toga opet nema, mislim, dok traju ljudi ovakvi kakvi su, dok ne krenemo u kompletan transhumanizam, o kome, kažem, možemo isto nešto da kažemo, dotle ta metoda neće uspjeti. Ona može samo u povremenim trenucima istorije. Recimo, sad želi Schwab i Bill Gates dok su oni živi da uspe. Hvala Bogu, jedan i drugi su blizu granice. Jel? Ovaj koji predviđa ne znam šta da će biti na svetu, on je već blizu groba, ali on to ne vidi i on je monstruozno onako baš zagrejan da ljudi umiru. Umreće on pre tih ljudi, jer to će biti Božja pravda. Ali to je otprilike, ajde sad da ih smanjimo dok smo mi živi.
Onda dođe opet, znate, ciklus istorije, to imate jako lepo opisano u antropološkim studijama raznih autora svih vremena. U antropologiji, antropologija je majka svih nauka, zato ja govorim u tom smislu, a ja sam antropolog zdravlja jer ja sam studirala i polagala i psihološke i medicinske i filosofske ispite. Znači, ja sam antropolog zdravlja jer kad imate više od dve discipline, vi ste već antropolog. U tim studijama imate odlično opisano kakvi su ciklusi istorije. Nagon smrti, ubijanje, redukcija, strava, onda dolazi nagon života, onda se opet živi kao, sad uslovno rečeno, po znacima navoda, opet neka renesansa. Pa onda to traje neko vreme, zaravan, pa opet pad. Pa opet proradi kolektivni nagon smrti, znači dolazi ubijanje, čišće. To čišćenje. Ali kad se završi sve ovo, onda će opet da bude 50 godina mira i malo lakšeg života. Znači, sa aspekta Hollywooda mi sad živimo u jedno romantično vreme gde su glad ratovi i za vrlo koju romantično. Godinu će se snimati filmovi kako su pa, se dvoje vrlo... voleli u ovako teška vremena. Ti filmovi vremena. Su snimani, opet kažem, ciklično u istoriji baš toj hollywoodskoj. Evo imate film Konje ubijaju, zar ne? Kultni film, setite se tog filma. Konje ubijaju, zar ne? A pa... Tvoja generacija nije, pa to je kultni film. To je vreme velike krize u Americi. Kao kad ja stalno govorim Vajmarska republika, zašto za mene to paradigma u Nemačkoj, kako to kreće, kad propada banka i ovi se odmah spremaju na rat. Jer bankari se spremaju, evo sad je, to možda ljudima nije bilo jasno što sam htjela da kažem, ovih godina su sve banke u propasti. Sad, one se spasavaju i štampaju dalje, jer taj lažni novac, međutim, o tome smo dosta pričali, pa zato nisam htjela to da ponavljam. Imate našeg Srbina, mislim, rođen je u Francuskoj, ali je Srbin poreklom Pjera Jovanovića, gledajte njegov sajt, on fantastično priča samo o tome kako koja banka puca, pa dve propadnu, pa se udruže, kao napredujemo, čim su se dve udružile, znači obe su propale, pa jedna, pa druga, pa treća, pa koliko bankara skače s balkona, pa sa terase, pa sa prozora, izvršavaju samoubistva. To traje jednu deceniju. Bankarski svet je u propasti. Bez obzira što oni dalje doštampavaju. To neće večito trajati. Dođe, udari se glavom o zid, oni se spasavaju, ali ljudi sve više siromaše. A onda su im potrebni ratovi. To je ono što sam htjela da kažem jednostavno rečeno. Kad god su finansije u krizi, ja sam rekla finansije zato što nekad je to bila druga priča, nije uvek bilo banaka. Znači da definišemo to kao kuću koju ne vredi renovirati, nego je bolje srušiti pa iznova graditi. Pa naravno, pa Maršalov plan je uvek bila iznova gradnja. Samo to je moderni pojam. U Egiptu vam je zlato bilo, jel, žito i šta je već. Međutim, sada, pošto ništa više ne počiva na zlatu, barem na zapadu na kome sam ja živjela, ništa na zlatu ne počiva, ni na radu, ni na zlatu. Tek BRICS pokušava ponovo na zlatu da postavi. A ovde ništa. Znači, šta je to nego jedan svet, kako simulacije, jel, papirne simulacije, od štampa koliko mu treba, sad se i ne štampa više, to je sad. Ne. I to, kad je to sve, kad su oni vidjeli da je to kraj, to je kraj jedne epohe, to je kraj jedne ere, ne samo ere dolara, nego uopšte ere te vrste bankarstva. Ali za to bolje da vam pričaju stručnjaci za tu temu. Ja sam neko ko je to živeo na sopstvenoj koži, jer moje banke sve propale tamo, pa zato pričam, inače to nije moja tema. Međutim, kad se to ustanovilo, odmah smo znali da će krenuti ratovi. Zato sam ja verovatno na tom novinaru i rekla, kad je pitao šta će biti, rekao, bit će ratovi svuda. Meni to je izašlo iz mene, ne znam ni tako, rečenica. Zato što znam koliko puca taj sektor finansijski i onda naravno kreću, to su programski ratovi. Lako je vama da iščačkate tamo gde postoji arhetipski sukob, kao što postoji na teritoriji Palestine i Izraela, kao što postoji na teritoriji naše Kosova, kao što postoji na teritoriji Azera i stare armenske, jermenske zemlje, kao što postoji, dobro, nećemo Kinu i Tajvan jer oni su dobro, isti narod. Dobro, imaj kako hoćete. Da, bome. Vama je lako da tu iščačkate i da napravite da napravite epifenomen. Epifenomen je kad ljudi misle da se ubijaju zato što se mrze religiozno i tako da. To je epifenomen. Ali uzrok je finansijski, bankarski rat uvek bio i ostao u celoj istoriji.
I to se zna. I Hitler je bio dete bankara. Mislim, gurnuli su ga, su znali. Američka centralna obaveštajna agencija, OSS je tad bio, to je bila preteča CIA. Imali su jednu od najboljih dijagnoza Adolfa. Najboljih dijagnoza psihijatrijskih su imali oni. Ja sam dosta čitala taj njihov deo da bi mogla da napravim, jer današnja dijagnoza Klausa Schwaba je slična, i ovog ludaka Gatesa, ali ovaj je inteligentniji Schwab. Da bi mogla da uporedim to šta su oni o Hitleru znali, meni je to dosta pomoglo da prodrem dobro u ovaj lik, jer ja sam napravila detaljnu dijagnozu u knjizi, a ne samo površno. Oni su imali fantastičnu dijagnozu i videli su, pazite, Hitler je bio strašno inteligentan čovjek. To mora da se, kogod je čitao knjigu njegovu, ne možete da sporite, on je bio vrlo inteligentan. Možemo da kažemo monstruozni lik u istoriji, ali nesumnjiva inteligencija, bez obzira na tu vulnerabilnost, psihoseksualnu, na razne nastranosti, perverzije i to sve imao. Oni su to sve znali i znali su da ima taj, da od tog psihološkog profila mogu da naprave profil vojskovođe, nego neko ko će biti, ko će krenuti u ratove. Njima je bio potreba, opet se vraćam na učinicu, bankarima je bio potreban rat. Tražili su po Nemačkoj ko je sposoban da zapali naciju. Dugo su tražili, dok nije došao do sije njega, rekli su odlično, ovaj je odličan. Ovaj je odličan. Frustracija, poreklo oca, ne zna, poreklo ovog, poreklo majke, problem do zla Boga, nije tamo primljen na tu umetnost, imao je dara iza slikarstva, pravog dara imao. Nije ovo, nije ono, inteligentan je, odličan. I naravno oni ga onda, mislim, iz pozadine guraju i plaćaju. Prema tome, ista stvar je danas s ovim što vi pitate. Eto, ko je, na primjer, taj Zelenski? I on je, i njega sam direktno u knjizi isto detaljno obradila. Ne samo njega, nego i tu damu, njegovu. Ko je pa on? On je jedna budala u odnosu na, nije on ta vrsta inteligencije kakav je, recimo, ovaj monstrum bio. Ali isto tako, traže ko je cirkuzaner sposoban da zapali naciju na pogrešan način, jel? Mada je Ukrajina odavno bila prodata, ali ajde. I onda stipenduj ga, daj mu, to su ogromne pare otišle tamo, niko ne zna gde su te pare, osim kad pogledate njegovi 7-8 vila, jel? I damu koja je sada u Njujorku kad je bila, ona je u, ne znam, milion dolara je potrošila u kući koja se zove Cartier, to je bižuterija francuska čuvena, jel, imaju i u Njujorku. I ta jedna neka radnica njujorska, neka crnkinja, kaže, došla je jedna uobražena Ukrajinka i kaže, kupuje za tu sumu. To je bila ta gospođa, jel. Znači, znaju tačno koji profil gurnu, ko može da zapali naciju. Njima treba rat. A kad im treba rat, onda im treba profil koji će da najbrže povuče ručnu da krene rat. Kao što imamo mi u Srbiji, i ovo je ludilo ovde. Tačno su oni studirali ko je dobar, kome odgovara da pravi konflikte. I naravno, onda dolaze do izražaja, eto, ti psihopatološki profili koje analiziram u knjizi. I ja sam, pa sigurno 20 godina unazad, na nekoj televiziji, AVAX se zvala, jel, tako malo provokativno, mene je tada novinarka, dobra jedna novinarka je bila, pitala, kaže, ti ludački profili koji vidimo u Evropi, jedan lud, drugi lud, svi su u mojoj knjizi sada, jedan, ne znam, već onda, travestit, treći, pedokriminalac, ja ne kažem pedofil, nego pedokriminalac, četvrti, ne znam, neki fetišista, sadomazohista, ovaj peti, i sve tako, ja? Knjiga opšte ludila. I ona mene pita kako se desilo da oni dođu u visoku politiku, a došli su, jer vidjet ćete, vi koji budete uzeli knjigu da pročitate, narode koga bude to zanimalo, da su to ljudi iz vrha vlasti, ne neki sporedni. A ja kažem, gospođo, nisu oni dospeli, jer u svetu zapadnom, koji je danas laički, ali je naslednik katoličanstva i protestantizma, istorijski naziv, katolici su savršeni organizatori. Njima jedna igla ne može, nepredviđena, da uđe. Znači, mnogo bolji od nas organizatori, oni su, zato je Vatikan posednik, zemljoposednik i nekretnina na zemlji najveći. To je religiozna komponenta, njih ne diramo, ali
laicizam Zapada koji je nastao iz tih tradicija je vrlo sređen, organizovan, nije to ludilo. To su sređeni sistemi. I onda vi u jednom sređenom sistemu gde je sve izračunato, gde je svaki, gde sve algoritme, gde vam je svaki moment hronometrisan, vi vidite ludake. Pa nije, rekao gospođo, to slučajno, to je program. To je program koji se radi jedno 5 decenija unazad, a koji smo mi u Srbiji, ja sam pričala pre 20 godina da su ljudi to shvatili, nisu, to se u Srbiji na masovnom planu prepoznalo pre 3 godine. A to je plan koji traje najmanje pola veka u svetu, plan, program, kako da se ide, eto i o tome piše u mojoj knjizi, kako da se ide u škole i da se... Ja sam, sticajem okolnosti, dok sam bila mlađa, morala da testiram inteligenciju ljudima, nisam to nikad volala da radim. Našto ne jednim testom, jer mi dajemo čitavu bateriju kognitivnih, neuroloških, psihijatrijskih, projektivnih, sve živo, pa na kraju i kreativnosti testovi. I ja sam smatrala da je to uvek površno i tako, i verbalne, neverbalne, sve što hoćete. Međutim, morali smo to da radimo i to je bio deo mog posla. I onda sam ja uvek gledala te neke strance koji dolaze i traže kao talentovanu decu. I sad to imate čitav onaj program, talentovane deca, pa idu pare, pa donacije, pa trla babalan. Međutim, posle sam shvatila, pa nisu oni tražili ni budućeg Nikolu Teslu, ni budućeg Novaka Đokovića. Nisu oni tražili ni buduću Milevu Marić Einstein, niti naše genijalce. Jer ja sam došla u svetu do nekih podataka kako oni biraju. Pa kad damo na MMPI, kad dajemo te naše kliničke testove, kao kad smo testirali za policiju, mi imamo ono Gaussovu krivu i sad imate one ekstreme. Jel? I oni izaberu neki ekstrem. Ja kažem kolegi, pa ovo je ekstrem, rekao, ovo je teška paranoja, mislim, šta će im to? A kaže, čekaj bre, pa njima to treba. Šta ste mislili da njima treba normalna neka raspodela? Oni traže to. I onda shvatim da zapravo, dobro, ovo je bila profesija, zaista u policiji je potreban taj paranoidni moment, jer on možda bude, ne mora biti bolesna paranoja, može ona mala, mi to zovemo u šali zdrava paranoja, znači obazrivo, sumnja, to ne može, ne možete biti ni detektiv, ni ništa, ni znate, dobar ako to nemate. To može, samo ne sme da krene, da pređe crvenu liniju, da krene u patologiju. A ovi su testirali tu decu i ja vidim, ne uzimaju oni najinteligentnije. Znamo mi šta je količnik, šta je ovo, šta je... Ne. Pa šta reko biraju? Pa kaže, oni traže neke specifične profile. Pa dobro, reko, šta su to specifični profili? Onda sam ja shvatila, oni traže već od srednje škole i ranije sad i ranije, jer to se napravi se jedna predikcija. Kaže, traže te profile gde vide zavisnost, gde vide loše ego snage, znači da budem jednostavno slabije ličnosti, gde vide neurotične crte, pa eventualno ka psihozi. To se može dobro proceniti. Pa gde vide, a gde vide malo ka psihopatiji, to im je rudnik zlata. Onda, ako su to adolescenti, a to smo videli u ovim nesrećama u Srbiji, ako su to već adolescenti, onda pitaju jel se drogira, ne drogira se, jel ima sklonost, jel ima neke zavisnosti, jel ima ne, ima. Ti nam trebaju, mi ćemo njih malo tretirati. U stvari, u celom tom programu uzimani su one strukture, ajde da kažemo, strukture ličnosti koje su bile oštećene. Ajde sad da kažemo jednostavno, oštećene. Samo su tražili oštećene. I njih su pratili negde od 12. 13. godine, recimo Nikola Sarkozy, izvinite. Nikola Sarkozy je praćen od, očoh mu je bio Frank Wisner stariji, to je otac ovog s kojim smo mi pregovarali u vezi Kosova, znači čovek, glavni čovek CIA. On mu je bio očuh. Znači, pazite, on je uzet kad je imao 15 godina. On je bio briljantno inteligentan. Ide mladi pravnik, mladi advokat, ali oni ga od 15. godine pripremaju da uđe u degolističku stranku i da jednog dana razbije. A on je najmanje perverzan od svih tih likova i možda jedan od najinteligentnijih. Ovi drugi su zaista bolesnici. E sad, zašto to kažem? Pa negde od puberteta ide tretman. E onda, kad za ove siromašne zemlje u koje mi spadamo i uopšte taj postkomunistički prostor,
To je onda išlo tim kao young leaders, pa ne znam, kursevi, pa ovo, pa ono, ali to je već kasno. Uzmu ga, ali nije za njih kasno, od 20. godine ode tamo neki kursić na uradi. Oni ga procene jer sklon narkomaniji, jer sklon pedokriminalitetu, jer ima neke zavisnosti, jer slaba ličnost, odlično, takvi su im potrebni. I sad samo dalje ih onda drže i drže ih u toj patologiji. O tome ja isto pišem, kako se to radi, jer to nije slučajnost, to je jedna metodologija vrlo dobro razrađena i onda ih dižu do nekih jakih pozicija. A šta su jake pozicije? Oni nemaju nikakvu moć i nikakve pozicije, niti oni bilo čemu odlučuju. Ali su postavljeni na ta mesta gde će da kokodaču. I sad imate, eto tako je izabran taj Zelenski, tako je izabrana ova Baerbock, bivša prostitutka, tako je izabran Trudeau, koji je bio travestit još pre. Da se razumemo, samo da kažem opet u zagradi, da me ljudi ne shvate pogrešno. Ja uvažavam ljude koji su nesrećni u svom polu. I ja nemam ništa protiv njih. Razumem takve ljude, postoje ljudi koji nisu srećni u svom polu. Ako Bog da sreće da imaju para da naprave operaciju, naprave je i gotovo. Ili nekako to sublimiraju kroz neko stvaralaštvo i tako dalje. Kroz život ili izborom partnera, to se najbolje sublimira, jel, izborom partnera. Ali ono što ne prihvatam, to je travestit. Travestit nije transgender koji želi da menja pol. Travestit je neko ko ne želi da menja pol, ko želi da bude oba, malo jedno, malo drugo. Znači, to je Kako, šta je nemoralna to, pozicija. objasnite. Travestit je nemoralna pozicija, osim ako je, da se razumemo, ako je travestit, pa se vraćam na glavni kolosek, ne brinite. Travestit ako je u kući travestit, ako je u svom fantazmu travestit, ako je u svojoj intimi, to se nikog ne tiče i tu nema problema. Ako je travestit na ulici, u administraciji, u visokoj funkciji kao gospođa Rachel Levin u Americi, možda čovjek bio Je za to ne i nukle, za vojsku pa u bio za Americi? nukle, da, on je kobajagi vojna jedinica sad za zdravlje u vojci, a bio je za nuklearnu energiju. Možete misliti, čovjek koji ne može i ulaže u svoj simptom, treba se bavi nuklearnom energijom, pa nema višak energije za nuklearnu energiju. Kad je neko travestit, a taj ima pare, on može da se operiše. Hoćeš da bude žena? Operiši se, brate, pa budi žena, nisi kriv, nisi bio srećan u svom polu. E, neće. Neće on da bude žena. On hoće da bude malo jedno, malo drugo. Ono što kažu Srbi, malo ovo, malo ovo. Pa da se, a to je nemoralna pozicija. Zašto je nemoralna? Pa ne možeš ti dođeš na posao jednog dana u štiklama, drugi put kažeš ja sam muškarac. To možda radiš u filmu. Snimi film, eto, napravi neku umetnost, film, budi lud ko Dali što je bio, pa pravi slikarstvo. Pa napiši to, ne znam, u knjigama, pa ne znam, stavi tamo. Najbolje je filmska industrija za te stvari. Ili to ostvari sa svojim partnerom iza četiri zida. Ali da ideš u visinu američke administracije, pri čemu je nemoralna pozicija, jer oni te pitaju kad te legitimišu ko si, šta si, jesi muško ili žensko, ne možeš u ličnoj karti da imaš oba, jel tako? Znači, zbog tih perverznih, nemoralnih likova, ja namjerno kažem nemoralnih, ne bolesnih, nego nemoralnih, kao što je Etienne Skirol, čuveni francuski psihijatar, govorio o nekim bolesnicima i te kako je potrebno moralno lečenje, dobro je to govorio u 18. veku. Znači, on ima ličnu kartu, oni ga pitaju, gospodine, šta ste vi, pa danas sam žena, sam muškarac. To da menjamo administraciju celog sveta, pasoše, administraciju zbog takvih ljudi, pa to je nemoral. Znači, tu je razlika. Kad neko kaže da je trans i da je nesrećan u svojoj polu, ako on stvarno želi da promeni pol ili to želi da obradi pa da se nađe u nekoj obradi, ja to razumem. Ali kad ne želi, nego želi da igra na dve karte, kako mi kažemo, jel, u kolokvijalnom, pa da bude malo jedno, malo drugo, to su pre svega nemoralni ljudi. I sad imate takav slučaj, vraćam se na glavni kolosek, oni su takve birali. Takvi su im potrebni. I sad vi imate to, i ta je opisan u mojoj knjizi. Ta je gospođa Rahela Rachel Richard Levin je sada glavni u sanitetu, glavni joj, izvinite, pukovnik zadužen za američku vojsku. Zdravlje. Ali pazite sad ta poruka subliminalna jednog takvog čoveka ili takve žene. Ajde, hoće da bude jedno i drugo.
On je u vojsci. Bar da su ga stavili recimo ajde, ne znam, ajde, neka bude u medijima. Ajde, u medijima ili kultura ili nešto, pa ga tako pomere negde gde može da se slika i ovako i onako. Oni ga stave u vojsku. A zašto? Pa zato što je on model za druge vojnike. I sad, šta su vojnici? Vojnici su ljudi koji treba da izdržavaju teške uslove, je li tako? A i ljudi koji su često s muškarcima samo. To je poznato od antičke Grčke, ali sila Boga ne moli. Imali su i ovce i koze, jel, kad se zadovoljava nagon, nisu oni svi bili orijentisani na taj način, jednostavno abstinencija, duga i tako dalje. Ima i toga, imate to, ništa nije novo, evo, Sparta to objašnjava, opisuje, jel. Ali nešto sam drugo htjela da kažem. Vi izaberete čoveka koji je bukvalno prst u oko vojsci. Prst u oko vojsci. Kakva god je ta vojska, to je vojska. Znači, on treba da, šta treba da zna? Treba da bude spreman psihofizički, da trči brzo, da bude jak, da zna da puca, da zna da... To obično žene ne... Ima žena koje to mogu, naravno. Evo, Izraelci imaju i žene u vojsci. Imali smo mi Srbi uvek. Ali, ne pričam sad o tome. Prosto postoje neke aktivnosti gde žena ne može fizički slabija, je li tako? Znači, traži se snaga. Od vojnika se traži snaga. I tu gde treba muška snaga, ja namjerno kažem muška snaga jer to je biologija odredila da muškarac ima veću snagu fizičku. Žena ima možda neku mentalnu snagu veću, izdržljivost, duži život i tako dalje, ali biologija je odredila, nemamo, to nije vrednovanje, to je činjenica biološka da muškarac ima, evo, ako treba da dignemo ovaj sto, vi ćete biti jači od mene. Sad, kod takvih muškaraca gde se traži muška snaga, on nastupa kao žena. Šta je to nego provokacija? Ali nije to samo provokacija, nego kad ste vi glavni tamo u tom za zdravlje u vojsci, vi ste onda model. Vi ste model, znači taj travestit koji je, stavljate duge kosu, ide sa štiklama i Čak ste tako dalje, rekli da uđem da pogledam. zove se Richard Rahela Levin. On, pa stavite ga dok ja pričam, neka vide ljudi. Mada da vam kažem, detaljno njegova dijagnoza je u mojoj knjizi, on je u mojoj knjizi opisan, nije on toliko baš ni značajan, nije na vrhu države, ali boga mi, na vrhu je jednog dela vojske američke, nije to mala Kako se stvar. reče, Richard? Richard, sad je Rahela Levin. I Rahela. sada, znači on je model, a šta znači model? Kad se on pojavi među tim tamo vojnicima, muškarcima. Onda on subliminalno kaže budite svi kao ja. To je model. A to je to, da. Budite, to je to. Budite svi kao ja, on kaže. A šta to znači? To je ta metoda humiljacije i te vojske nesrećne tamo i poniženje iza nje. Ima lepše slika. Da ne vidite mu noge sa štiklama. Sa onom elegantno. On ima, pazite, on obuče uniformu vojnu. Uniform Jo, zakopča se do gore, ali ima one tanke štiklice, ono gde švi, aha. znate, koje to ne može ni svaka žena da obuje koliko je to teško. I onda se slika sa tim. Znači, to je sve domen provokacije. Ali zašto on provocira? Zato što je to patološka oštećena perverzna struktura, nastrana, srpski rečeno. Znači, on ima psihopatsku crtu, svakako jer nema osjećaj krivice što provocira druge i maltretira druge. Pazite, zdravlje. On je model za zdravlje. Znači, on poručuje ostaloj vojsci, hoćete da budete zdravi, budite kao ja, malo jedno, malo drugo. To je koncept zdravlja, jel? Znači, to je provokacija. On je očigledno psihopata, pri tome je sigurno egzibicionista. Ne bi se egzibirao da nije egzibicionista i fetišista. Pa pazite, to su vam četiri, pet, se sigurno i sadomazohista jer to ide zajedno. Pa ste sad te perverzije, a on je gajen da dođe na tu poziciju. Nije on pao s kruške. Znate, to je sigurno vođeno, ne znam koliko ima godina, to je vođeno sigurno jedno 20 godina najmanje unazad je on već bio projektovan. I zato sam ja pričala i o tome isto u knjizi pišem, da su to programi rađeni, programi koji traju dugo, a ne neko, eto, zadesilo se da imamo ludaka. Nije, mislim, ludaka, psihopatu, jel? Nije se ništa zadesilo. Sve je izuzetno dobro urađen
Da, sad Majon protiv toga, je li tako? Ajde, evo, izvolite. Imam da vam predam Majon. Majon nije terapijer. Dobro. Terapijer je ovaj vamo. Štiti protiv virusa, bakterija i... I perverzije. I perverzije, tako je. Izvolite, merci, ovo je za vas. Merci beaucoup. Spasiba za... baš najljepše hvala. Taj izraelski narod, oni su se, pa ajde da kažemo, pre nekih 70 godina doselili tamo. Sada opet odlaze, verovatno u Ukrajinu. Sa aspekta vaše profesije, kakav je to narod ili kakav je to čovek koji svakih 70 godina totalno menja okruženje? Znači, nije on otišao negde 200-300 km? Da vam kažem, ja nisam kompetentna za tu priču. Imate to kod Teodora Herzla, imate to kod svih njihovih... Istorija tog naroda je teška, bez obzira šta mi mislimo. Mi smo Srbi, možemo da shvatimo kako je izgledalo to pitanje i koliko su autentični, šta je uzeto od bivših mitova, imate mito Gilgamešu, da je, mislim, svašta je već preuzimano iz istorije. O tome ima jako mnogo priča, oni nisu složni među sobom, to mi imamo tu fikciju da su oni složni u svemu i tako dalje. Eto, vaš otac govori o tim Hazarima, ja nisam za tu temu kompetentna, ali ja bih vama preporučila nekoga ko možda o tome zna jako lepo da objasni. Naravno, on će pričati malo na svoju vodenicu, ali on o tome zna da objasni. To je jedan sefard koji je izašao iz bivše Jugoslavije. Sjetit ću se, bio je rabin tamo, sada živi na toj teritoriji svoje zemlje i on opisuje, bio je gost kod Eliezer, bio je gost kod Teše Tešanovića, ja sam videla, on u srpski govori odlično, koji, mislim, bio je do dugo vremena u Sarajevu. On će vam, ja sam njega slušala, on će vam opisati sve to što mene pitate, zašto ja zaista nisam kompetentna, gde on govori o svim njihovim kretanjima kroz istoriju i da se i tekako svađaju među sobom, koji su religiozni, koji nisu, koji su ateisti, koji su, ne znam, sa istoka, koji su preveravani, koji nisu, koji su autentični, ko veruje u ovaj dolazak Mesije, ko uopšte ne veruje ni u šta. Ajde onda da pitam ovako. Prema tome, on, samo da kažem, ja sam slušala tog profesora, on je profesor inače, a bio je rabin, on odlično opisuje stanje tamo. Je treba biti tamo pa videti, gde on kaže, meni je to još jedan prijatelj u Francuskoj rekao, kaže, dođe tamo neki ateista, eto tako, emigrira negde u te krajeve i onda ga religiozni, njegov kompatriot, znači zemljak njegov religiozni, vidi na ulici i pljune ga ovako, mislim, otprilike, ko si ti, ti si laik koji ni u šta ne veruješ. Znači, to je, ovaj profesor je lepo opisao da oni, da mi, stalno mi Sloveni, jel, mi smo ipak, mi imamo stalno utisak da su oni jako složni. Oni su svi isto tako razbijeni na 100 strana i nemaju na razne pravce, istorijske, biološke, etničke, religiozne, imaju razne koncepcije. Tako da, budući da stvarno to ne znam, a ovaj čovjek govori odlično naš jezik, ja vama predlažem da njega pozovete. Jer on će braniti svoju priču, verovatno u ovim trenucima teškim će braniti svoju zemlju, jel? Što se i očekuje, a onda možete pozvati i nekog Palestinca da govori, jer ja zaista ne znam, ne mogu da vam kažem uopšteno kako izgleda narod koji se seljaka, jer i mi smo se Srbi selili, mi imamo migracije i se obe isto. Ali činjenica je da su Rusi i Srbi kao narodi, znači mi slovenski narod, jesmo vezani za zemlju. To je činjenica. Zato je u Rusiji najjača aristokratija bila ta zemljana, znači zna se ko su bili aristokrate. Ne ovo što mi mislimo, nego Tolstoj, brate, ti ljudi sa imanjima, to su pravi ruski aristokrate, a ne sama kraljevska kuća, to manje više, to je onako nemačka, mislim, dobro, to su što su. Ali prava aristokratija je bila zemljana, znači seljaci, on je gazda, on je na terenu, on je na svojoj zemlji, to je ta zemljana aristokratija, bogati i moćni ljudi. Jeste videli kako izgleda Tolstojev dvorac i kuća? Pa to je, nema tog Šoroševca ili Rockefellerovca koji je imao tako još onda. To je bila prava ta aristokratija. Znači, mi smo Sloveni i mi Srbi smo vezani za zemlju, međutim, ima naroda koji su se seljakali, koji su se, pa evo imate Rome.
Oni su, kaže, nezreli su narod, nemaju državu, nisu nikad ni tražili državu. Kažu, to je geopolitički, istorijski nezreo narod, jer nisu to nije moja ocena, nego ocena oni koji se bave tom eshatologijom naroda. Ali zašto su se ljakali? Pre svega pitanje i ko se selio i gde, i pogromi, gde su bili i zašto su bili. Tako da, tačno je, osele se u tu svoju državu, pa onda idu dalje. To nije samo do tog naroda. To zavisi od kreatora koji njima prave taj, kako da kažem, kako bih rekla, koji im prave agendu. Jer recimo, malo ko zna da je saradnja nacista i ortodoksnih pripadnika tog naroda bila jako dobra u početku, u Parizu recimo. To se zna, to prosto se zna. A zašto? Zato što su njima nacisti govorili: budite ponosni što ste druga rasa, pa rasa u biološkom smislu uopšte ne postoji, to je bez veze. I mi Srbi kad pričamo o rasi, to ne postoji uopšte etnički, mislim, postoji u onim nekim globalnim crtama kao narodi, ali čista rasa nema je u naučnom smislu reči. Važno je da se čovjek opredeljuje šta je, u kojoj ideologiji živi, u kojoj je veri. Ali, evo, recimo, to se zna, njima su, na primjer, nacisti govorili tom narodu, su nacisti govorili u početku: vi budite ponosni što ćete biti obeleženi žutom trakom. I neki su bili ponosni u početku, dok poslije nisu videli kuda to vodi. Imate to u istoriji Francuske, pre početka Drugog svjetskog rata, kako su njih, oni su se slagali, imali su čak zajednički kongres, gde su im, recimo, ti nacistički krugovi govorili: vi ćete dobiti, već tada je to programirano bilo, pa su posle, zahvaljujući Džugašviliju, Staljinu, dobili državu 1948. On teo da ih se oslobodi, pa im je dao državu. Ali su rekli: imat ćete državu, bit ćete super, vi ste ponosna rasa, vi ste iznad, vi ste über. To su im govorili nacisti. I oni su u početku, neki jadnici, zaista verovali: eto, sad ovi nam daju državu, oni će nas obeležiti da budemo srećni što pripadamo jednom posebnom narodu. Gledajte to. A onda posle toga kreće ovo. Prema tome, ja zato se vraćam, ko je to sve planirao, zašto? Tu su, naravno, naši prijatelji Englezi i njihove službe odradile veliki posao, instrumentalizujući jedne i druge, ali ja nisam stručnjak za kretanja i za migracije nijednog naroda, čak ni mog srpskog, a posebno ne tog naroda. Evo, recimo, ne znam ni za Jermene, iako imam jako mnogo prijatelja Jermena. U Parizu imam prijatelji, to su ljudi u vrhu, oni su u vrhu vlasti. Imam prijatelje Jermene iz Amerike, imam prijatelje u Stepana Kertu. To je Arcah, koji će sada bude ukinut, prosto će da sprže tu zemlju. Imam moj advokat u Srbiji, je Ago Belanijan, Srbin naravno, jedan divan čovek, pošten divan čovek, pravi gospodin jermenskog porekla. I najlepša naša pesma Ostani Srbije, to je Baronijan, jel tako? Znači, meni su pričali i o tim narodima, moj isto školski drug je bio Zaven Đorđević, ali jermenskog porekla, ima drugo prezime. Ja sam htela da znam i o migraciji tog jermenskog naroda. Znači, nije ovo jedini narod koji se seljakao. Znači, nije to samo priča da se uhvatimo za ove ili za one. Mnogi su narodi tako bili raspršavani, terani. I opet kažem, mi Srbi koji smo vezani za zemlju i mi smo imali silne migracije, seobe i tako da. Prema tome, pitanje je, opet se vraćamo na uzroke, ko to režira? A posle pustite narod, on ne znaju više gde su, šta su, zašto se mrze i se vole ili se ne vole, ali ko režira? A ja se opet vraćam na tu jednačinu istorijsku. Bankari su ubili najviše ljudi na ovom svetu i oni su vodili sve ratove. Dok se nisu zvali moderni bankari, bilo je drugačije su se jer zvali. Ali to nije Templar. A priča o Templarima je dosta tragična. Nemamo vremena još mnogo. Moram da vas pitam za ovu knjigu. Pitaj ljudi kad će da izađe, možda čak i šta piše u njoj, šta ćete otkriti. Hvala na tom pitanju. Ja sam imala čast da prvo kod vašeg oca na ovoj televiziji najavim knjigu. Dosta već narudžbina ima, jeste. Ona je, mučila sam se celo leto, nisam se mučila, ja znam šta pišem, nego bukvalno mi je psihički bilo teško da pišem o tome, fizički ni pojada, dok sam bila u Francuskoj. I sve vreme sam radila i danju i noću i knjiga je završena.
Tu je nešto oko 300 strana. Ona je sada ulazi u štampu. Nisam mogla ranije zbog silnih fotografija. Pazite, naručuju mi iz cele regije. Znači, moram da imam i ćirilično i latinično izdanje. Molili su me neki Slovenci, recimo, koji su zaboravili naš jezik. Pa to ide i latinično izdanje, onda ide engleska i francuska verzija, a prvo ide naše ćirilično. Znači, to je ogroman posao i zbog toga je knjiga tek sad ulazi u štampu. Ali će ona do kraja oktobra svakako biti poslata onima koji su je već naručili, a oni koji žele da je naruče, dovoljno je na moj mail pisati, mislim, ste vi dali moju adresu. Pa recite. Dobro, evo, da sad ne pravim neki EPP. Znači, moja adresa je anmila, an, a kao Alečković, n kao Nada, Mila, to je povezano. Onda ide 2512, pa ide onaj Manki ili et, kako se je, pa Yahoo, sa dva o, tačka, i nije com, nego fr, kao francuska, fr. Znači, anmila 2512 monkeyyahoo.fr. E, to je moj adres. Samo da kažem, u knjizi Crna psihijatrija i crne dijagnoze crne dijagnoze političara. Ja sam beli psihijatar, to odmah da mislim, mi smo za život, a ne za smrt. U prvom delu knjige pišem o tome šta je zlo, morala sam mali uvod, antologija zla, pravog zla, onog voljnog zla, željenog zla, od zoroastrizma pa do danas. Znači, u prvom delu knjige su operacije crne psihijatrije. To su te operacije koje se svode na sve ovo što smo mi proživljavali, ali tu ima svega i svačega. Ali velike grupe operacija su senzorno lišavanje, metod represije, program paranoje, poseban program kako ljudi postaju skizofreni, to je poseban program koji se radi, poseban program kako stvoriti kolektivnu paranoju, poseban program humiliacije, to je program ponižavanja ljudi koji su radili jako mnogo u Americi, rade ga i dan danas u Guantanamu, ali koji su radili psihijatri, obrazovani psihijatri su to radili po bolnicama, mučili su ljude na različite načine. Program brisanja memorije, ali naučni program, ne šarlatanski, nego naučno pričam kako se radi to brisanje memorije od 50. godina prošloga veka pa do danas. Program mass shootinga, zašto se to sa decom dešava. Onda sve te stare metode prebačene na nove nanotehnologije i elektromagnetne tehnologije, uključujući ovaj Weapon Energy Direct, koji je sad nova metoda. Znači, sad imamo tu staru priču, programsku priču crne psihijatrije koja traje od 30. godina prošloga veka, ali danas sa novim nano i novim elektromagnetnim tehnologijama daljinski. I sve to objašnjamo onako što je u nauci objašnjava, da ne bude, nema šarlatanskog ničega, sve je, ali sam jednostavno pisala sa primjerima da ljudi shvate. Naročito ovi psihološki programi ubijanja ličnosti, to su personality breakdown techniques, kako kažu, govorim taj jezik jer je to jezik kreatora, znači lomljenja ličnosti. To je znao još Ignacio de Loyola, kako se lomi ličnost, ali ovi su to usavršili, anglosaksonci, znači ličnosti pojedinačne ili kolektivne. Kolektivna ličnost je narod. To su sve, u prvom delu knjige su te operacije, a u drugom delu knjige su dijagnoze. I tu su dijagnoze, Rachel, Rahel, manje više, tu su dijagnoze Švaba, Gatesa, Clintona i svih tih, Lajen, Zelenskog, Baerbock, cele te bratije, do nas. E sad, koji je od nas, tu neću reći, neka bude iznenađenja, ali nisam, naravno da nisam ni moju Srbiju preskočila. Imajte kako ludačkih dijagnoza ovde i one su date. I odmah da kažem, evo još to, ako mi dopustite, neću da hvalim svoga konja, ali ja sam dala dijagnoze koje niko u Srbiji nije smeo da kaže o ljudima ovde. Ne narod, nego niko od mojih kolega nije smeo da kaže. A zašto nisu smeli da kažu, neka je njima na savesti. Evo, ima nekih tamo koji se na bilbordima reklamiraju terapijski. Niko od tih ljudi nije hteo ili nije smeo da da neke detaljne dijagnoze. Ja sam to uradila. Ne bojim se. Ja bih volao da me iznenadite sa ćiriličnim, to je azbučnim izdanjem kad izađe ta knjiga.
Tako da ne. Prvo je ćirilično izdanje, to će apsolutno biti sad. Evo, ja sam sebi dala... Nešto krajem oktobra? Ja sam sebi dala rok da do kraja, pa što ona sad već ulazi u štampu, da do kraja oktobra mora biti i već poslata onima koji su naručili, a drugi koji žele da naruče neka meni pišu. Moj izdavač je KPS, knjige protiv sistema. Sad nećemo objašnjavati kog sistema, ali dobro, pa ne, pa to je to. Razni su tražili, možda ću ja dati još nekom izdavaču. Iskreno da vam kažem, htjela sam da dam ovome doktoru Nestoroviću, pošto je on vrlo sad popularan, jel tako, pa ima i neku izdavačku kuću. Možete dati meni, pa ću ja vam emisiju da budem. Znate u čemu je problem? Moj prijatelj Alek Račić mi je rekao, pa daj njemu. Međutim, ja mislim, ništa neću, Storiću, mi smo prijateljski pričali uvek i tako, ali ja mislim da ako on pročita onaj kraj o dijagnozama ovde, da će mi reći izbriši to. A pošto ja to neću da izbrišem, ne znam da li bi uzeo. Tako da ovo stvarno mora da bude, kako da vam kažem, ne, ja se ne bojim ničega i jednostavno nisam ni učio priči. A ljudi su malo, izdavači su danas dosta postali kukavice. Ne govorim sad o njemu konkretno, ali postali su kukavice jer kad vide neki deo koji neće proći najbolje zato što su rečene neke stvari koje neće, moje kolege ne žele da kažu. Svi su u nekim šemama, projektima, parama, a mi imamo na vrhu vlasti bolesnike i to neće, lako je to laiku da kaže, ali kada stručnjak kaže to, onda ima mnogo veću težinu i stručnjak ne kaže to u jednoj rečenici, nego da detaljno, brate, o čemu je reč. E, to oni neće jer se svi plaše, a ne želim opet ni neke izdavače da dovodim u tešku poziciju, tako da sam se pobrinula da bude najhrabrija moguća varijanta i najhrabriji mogući izdavač. A ako oni budu kasnije mogli i Nestor i drugi da progutaju tu knedlu koju je Mila dala, onda ću dati i njima, što da ne. To ja imam korektan odnos sa tim ljudima, ali ja sam malo od njih hrabrija. Ako mi praštajte što to kažete.